To je bilo negde 88 ili 9, Porsche 959. Da jurim ženski, da se mangupiram, 800.000 maraka onih para. Auto, sad brza vožnja, ima dugmiće koji greju zadnjicu, lade zadnjicu, duva odavde, ima gore panorama, krov, ima nešto što je gore od smrti, to je zla žena. I ti kad dođeš na splav, pum bum bača sam ubica, razumeš, u minićima. Ovo je moje auto, vidio. Platio sam ga 200.000, ovo je naš, radim biznis. Tek ćeš da ga guslaš još 10 godina, razumeš. Či auto je dizel, to znači da je jači, jer dizeli su, kao što znamo, jači nego benzinci. Kod mog prijatelja u agenciju. Dobrodošli na Neon TSG kanal. Ja sam Nikola, vaš domaćin. U današnjoj epizodi gospodin Miroljub Petrović. Gospodine, dobrodošli. Dobar dan, bolje te našao. Iako ja nisam gospodin, ti si gospodin, živiš u gradu, ja sam seljak čovjek. A vam posla, da. Tu smo se danas našli povodom vašeg automobila o kome sam malo priča, trebalo bi više. Slažem se. Vaš trenutni auto je koji? Moj trenutni auto je Nissan X-Trail 2007. godišnje, 2.0, 4x4, to je moj trenutni auto. Ako me pitaš zašto sam uzeo baš njega, to ti je kao kad se ženiš, znači pitaš stručnjaka, ali pravog stručnjaka, ne ove lažne stručnjake. Tako da ako hoćeš sutra se ženiš, moraš da pitaš dobrog stručnjaka da ti preporuči iz dobre familije, devojku i tako dalje. Tako, kad hoćeš da kupuješ auto, treba dođeš kod stručnjaka da mu kažeš šta ti treba, za šta ti treba auto. Sećam se, to je bilo negde 88 ili 9. Jedna, ti se tad nisi ni rodio, verovatno. Koji ste godišnji? 2000. Ti si 2000. Znači, to je bilo nekih 11 godina pre nego što se ti rodio. Bio je sajam automobila u Zagrebu. I tu su bili ono razni automobili, ovo ono. I bio je, pojavio se Porsche 959. I došao neki baja i bio izložen tamo na tom sajmu Porsche 959. I došao neki baja i hoće da ga kupi. I ovaj iz te hrvatske kompanije, ne znam, i slovenačke, kaže, vidi, ne možeš sada ga kupiš kad prođe sajam. Znači, mora da bude izložen ovde do kraja sajma. Kaže, koliko košta, znaš, i on je koštao negde, slagaću te, negde oko 800.000 maraka onih para, ako se dobro sećam. I on je rekao, ne može, kad prođe, ne, hoću odmah sajam, daću ti puta dva, znači, ali odmah da ga teram, razumeš, neki baja ima lovu. Razumeš, i to je Zagreb pričao o tome, to je bio glavni događaj. I ovaj nije htio da mu proda. I to su svi pričali, razumeš, to je bio cirkus. A jedan moj prijatelj koji je živio na Novom Zagrebu je neki Goran, inače vozi motore, on ima automehaničarski servis. I za motore i za automobile. I nekoliko dana posle tog sajma automobila u Zagrebu, sretnem se ja sa tim Goranom i kažem, meni je, znaš onog tipa što je na sajmu automobila u Zagrebu hteo da kupi Porsche 959, ono puta dva, da, znam, reko, kako ne znam. Pa kaže, bio juče kod mene, tražio da mu ugradim kuku. Znači, kupio je Porsche 959 i došao kod automehaničara da mu ugradi kuku. Čekaj, za šta tebi služi auto? Znači, služi ti da se, ali služi mu da se mangupira, ali služi mu i da vuče. Mislim, da ti sad vukljaš na pijacu prikolicu sa Porsche 959, to, razumeš, to nije kako treba. Tako da, kad hoćeš da kupiš auto, dođeš, kad hoćeš se ženiš, dođeš kod menadžera ili nemodadžije, kad hoćeš da kupiš auto, dođeš kod dobrog automehaničara. Znači, automehaničari su pravi stručnjaci. Znači, ovi lažni stručnjaci po medijima, ovo ono, ti ćeš na medijima, teško da vidiš nekog automehaničara da pozovu emisiju. Mislim, kad bi pozivali više automehaničare, autoelektričare, program bi bio mnogo sadržajniji, pametniji, ljudi bi nešto pametno čuli od ovih stručnjaka što su završili ove visoke škole, kako kažu kod mene u selu tamo u Crnoj Gori, dakle ja potičem u Kučima, iako to nije Crna Gora, to su brda, tamo kažu nema budale dok školu ne završi. Tu misle na ove lažne stručnjake. Znači, dobar automehaničar, to je pravi doktor. I ja sam, pre nego što sam kupio ovaj auto, takođe sam konsultovao jednog automehaničara iz Leskovca, a ovaj auto sam konsultovao drugog automehaničara, Igora, iz Top Auta iz Leskovca, i rekao sam mu šta mi treba. Treba mi auto da idem na planinu, ali da ne troši baš mnogo i da mogu da ga vozim i po asfaltu da je udoban, ili ima nešto tako, razumeš, i da nije neka registracija, ono 100.000, 200.000 dinara neko izuvanje, znaš. I on meni kaže, vidi, ja mogu ti preporučim, bio je tu jedan neki tip iz Lebana, Nissan X-Trail 2.0, kod mene ga je nešto servisirao, nešto sitno smo mu radili, kaže, ja sam ga vozio, isprobao sam ga, kaže, auto, vrh. I on je meni dao njegov telefon i ja sam zvao tog baju
iz Lebana i on je bio na putu i kao dolazim u sredu u Leskovac, mi se našli u kafiću i ja sam samo seo, nisam ja nešto mnogo gledao auto, ja sam pogledao auto, vidio sam, gde si mali, ha? Da će da sluša ono automobilio. I, ovaj, kako se zove, i mi smo tu seli, popili piće, rekao, jel mogu ja da odemo da isprobamo tvoj auto? On kaže, može, mi došli, ja ga isprobao. Pa nisam ga vozio malo, čim sam vidio kako je udoban, ovo, ono, rekao, jel može, ovaj, jel možemo, rekao, da, rekao, ajmo mi odmah kod mog prijatelja, ovaj, u agenciju, da ovaj, odmah to sredimo papire, kaže, može, mi je otišli. E sada, ovo što mogu da kažem za X-Traila, stvarno je auto vrh, a prvo zato što je Japanac. Znači, Japanci su najbolji automobili. Ja sam čuo da vi Golfa dvojku baš. Ne, ja sam Golfa dvojku kupio, to je sad posebna priča. Jer ja sam automobile kupovao svrsishodno. Naprimjer, ja kad sam položio za vozački tamo 86. 80 tako nešto, 86. kad sam položio, ja nisam kupovao kola 5 godina. Zašto? Zato što sam radio, ja sam živio ovaj, u zgradi, živio sam u gradu, a u zgradi pored te moje sam imao videoklub. I to mi je bilo, posao mi je bio tu. Razumeš, u stanu sam imao videorekordere, tu smo radili, kasete su bile, nisu bili diskovi, ovo ono. I meni auto nije trebao. Ja kad sam išao negde u grad, ja sam napravio matematiku da je meni jeftinije da ja se vozim taksijem nego da imam auto. Jer auto nemam gde da parkiram, razumeš, održavanje, benzin, babak, cimanje, razumeš, imam lovu, razumeš, taksi mi je jeftin, mislim, generalno na našim prostorima i sad je taksi jeftiniji, jeftiniji nego da imaš auto, po meni. I ja nisam vozio, ja sam prvi auto kupio od 91. Tad sam kupio Jugo Coral 45, jer mi je trebalo za pogradu, za neke poslove, ovo ono, i onda taksi mi ne završava, razumiš? E, zato sam kupio, ali kupio sam mali auto, taj Jugo Coral 45, zato što je mali i mogu po gradu suda da prođem i tako dalje. Tad nije bio Fiat Seicento. Da je bio Fiat Seicento, tad bi kupio Fiat Seicento ili možda bi kupio Fiat Pandu 4x4 koji je mali za pogradu, a dobar i za planinu. Ili bi možda kupio onaj Daihatsu Terios koji je Toyotin auto, znači vrhunski auto, znači za pogradu, a i za planinu. Iako ja tad nisam bio toliko zapaljen za planinu, ja sam se za planinu zapalio malo kasnije. U svakom slučaju, prvi auto koji sam ja kupio je bio Jugo 45 i posle sam bio u Americi, nije mi auto trebao, auto nisam vozio i onda sam, kasnije sam kupio, to je bilo pre nekih 7 godina, 8, znači kupio sam Golfa dvojku, jer mi je trebao po gradu, po Beogradu neke poslove da završavam, iako sam izbjegao da se s njim vozim, jeftinije mi je bilo taksijem, manje se cimam ili sednem na ovaj E2, pošto sam živo na Labudovom brdu. Tako da nisam vozio, ali samo da uzeo sam Golfa dvojku zato što je izuzetno izdržljiv auto, znači jeftino održavanje, ugradio sam, znači bio je benzinac, ugradio sam u plin, znači jeftina vožnja i završavam je posao, meni ne treba auto, razumeš, da jurim ženski, da se mangupiram i da, iako ja znam ljude koji ovaj, su momci okej, okay, ali voze skupi auto zbog biznisa, znaš, to da. To ću vas pitan, postavljam. To je posljedna tema. U svakom slučaju, ja sam tad vozio Golfa dvojku. I posle kad sam počeo i preselio sam se na selo i tamo kad sam otišao u to selo u okolini Leskovca gde danas živim, to je 10 km od Leskovca, ja sam vozio Golfa dvojku, meni nije trebalo nikad bolje auto. Ako treba nešto do grada, dođem bam bam. Međutim, onda kad su počeli me zovu malo više na televiziju, ovo ono, ne mogu da idem Golfa dvojkom za Beograd. Jedno sam došao kod mog prijatelja automehaničara Dejana Stojkovića Džileta iz Leskovca i rekao, brate, šta predlažeš, treba mi, za šta ti treba auto? Rekao, treba mi jedan za Beograd da bude ono, razumeš, da se ne krnđam autobusom, jeste onaj Kanis, dobar autobus i ovo sve, ali znaš, ovo da mogu da razumeš. Kaže, brate, vidi ovako, Audi 2000, ali da bude 2000 godište ili stariji, tu negde najbolje 2000 godište, jer ovi novi modeli su plastikaneri, to zaboravi, ili Passat B5 ili B5,5. Znači, jedan od ta dva mrtva trka, za ovo što tebi treba do Beograda, mala potrošnja, 2000 kubika, registracija 30.000 dinara ili 250 evra, to je za tebe. Rekao, važi, brate, ako nešto čuješ, javi. I njegov rođeni brat prodavao auto, kaže, e, brate, moj burazer otvara prodavnicu, tamo nešto radi, treba mu lova, pravi kuću, hoće da proda, ima Passata B5,5 za 3.000 evra, ako hoćeš. Pa ja sam toliko imao otprilike neki budžet 3.500, između 2.500 i 3.500 sam mislio da potrošim za auto. I ja sam dotišao sa njim kod njegovog burazera, ja auto nisam video.
tog Passata. Znači, nisam ga vidio. Ja došao, e, kaže, brate, auto, evo, burazer ga održava, išao sam s njim na more, ovo, da, koliko? 3000. Rekao, znaš šta, imao sad kod sebe 2,5, evo ti 2,5, sutra ti dajem još 500. Kaže, nema nikakvih problema. Pa kaže, ajde vidiš auto. Ma rekao, nema šta da vidim auto, kad je rekao Gile da je dobar auto, ja i ne znam kako izgleda Passat B5. B5,5, nisam, ne znam kako izgleda. Ali kad je rekao auto mehaničar, znači to je zakucano, nema ja šta sad ja da gledam. Razumeš, stručnjak je rekao, znači ja sutra kad bi se ženio, kad mi neko, da imam sad 18-19 godina, hoću se ženi. I da mi kaže, vidi, ćerka Vojvode Marka Miljanova, ovaj, pitaju, hoće da se uda za tebe, ovo, ono. Ja ne moram da vidim tu devojku, razumeš, to je ćerka najvećeg junaka, znamenita kuća, ovo, ono, na neviđeno ću da oženim. I ja sam njemu dao 2, on ne može da veruje. Ja rekao, evo ti brate 2,5 hiljade, daj mi ključeve, samo mi pokaži gde je auto. On gleda, ne veruje. Ja sam ušao, uzao, i tad sam video prvi put auto. I taj Passat je stvarno, znači, troši 4,5 litre na otvorenom kad ga voziš 110. Izađem na autoput, Leskovac, Beograd, autoput. Znači, ja stignem za 2,5 sata lagane vožnje, potrošim, znači ja do Beograda i nazad potrošim 70 evra sa putarinom 80 evra. Znači, to je stvarno manje. Potrošim oko 8.000 dinara sa putarinom. Tako negde, 8-9. E, posle toga, znaš, ja tu, kad sam se aklimatizovao na selu, krenem ja malo da obilazim planine, pošto volim da idem u prirodu, tu se ja, i sad mi treba neki auto za teren. I onda sam ja ljude stalno zvao koji imaju džipove, pa ih čašćavam, džip nemaš ni da iznajmiš, u Leskovcu nema, u Nišu sve nešto ima, nema, uglavnom nema. I ja odem kod Igora, top auto, Leskovac, auto, ovaj servis, i ja ga pitam, reko, šta ti kažeš, i on meni preporuči. I ja se nađem sa tim tipom, neki penzioner, on ga je vozio za lov, 2007. godište, znači, ali znaš kako Passat B5,5, ovaj što sam, ovaj, ja ga još uvijek imam to, koristi ga ja moj kolega koji nešto radi kod mene pa mi završava poslove, pa nisam prodavao tog Passata, jer mi treba za posao. Ali, znači, Passat ide ko lađe. Ko nije vozio Passata, ide ko lađe. Međutim, kad sam ja u ovoga seo, rekao, hajde idem ja za Beograd, ovaj troši više, ovaj Passat troši 4,5 litre, kad ga vozi 110. Ovaj troši na otvorenom oko 8,5 litre. Kad ga vozi 130, 140, onda troši više. Ali 10 litra ne može da pređe. Znači, ovaj ima udobniju vožnju nego Passat. Znači, ovo je neverovatno. Znači, terensko vozilo, ovo je kao neki urbani džip, ne znam kako da ga nazove. Znači, ovo je tako udoban auto. Pazi, ja sam vozio, kad sam bio u Americi, ja sam vozio tamo Toyota Corollu, vozio sam BMW-a, mislim da je bio 314 injection ili 317 injection, tako neki sam vozio. Nisu to bili moji automobili, nego od mog prijatelja, pa sam koristio kad mi nešto treba. To su udobni automobili, ovaj BMW je jako udoban automobil. Ali ovaj Passat, ovo je najudobniji automobil. Vozio sam se u Mercedesu, nisam nikad ja imao Mercedes, vozio sam od drugara Mercedes. Ovaj jedan moj prijatelj koji ima kliniku za stomatologiju i onda on kaže, znam Miroljube, evo vidi, sad ćeš da me kritikuješ što vozim ovu mečku skupu, ovo ono, ali to mi treba zbog biznisa. Rekao, evo da mi se pravdaš, brate, znam ja da zašto voziš, to ćemo da pričamo posle. U svakom slučaju, ovo je ubedljivo najudobniji auto koji sam ja vozio, ubedljivo najmultifunkcionalniji auto, znači, teren nema prepreke za njega. Naravno, postoje džipovi jači od njega koji mogu da idu na GPA-de i na neke ultra rupe, teren i ovo ono, ali za ovo što meni treba da ja idem nekim putevima gde su rupe, gde makadam, na planinu, naprimjer, ja sam išao po Suvoj planini, po Staroj planini, po Komovima, gde su putevi nepristupačni. Ja sam s njim išao, znači, nema limite. Iako mi je automehaničar preporučivo, kaže, znaš šta, imaš Fiat Pandu, koji je isto 4x4, ali on je manji, ne može on da povuče. Ovo je, znači, znaš kako, ja sam vozio jednom, kad nas je bilo, tamo neki stopirali, zaglavili u nekoj rupi, bilo nas je šestor u kolima, plus pun gepek neke opreme što smo snimali. Ja sam iz rupe izvukao šest ljudi, znači, ko po staklu. Tako da, jeftina registracija, znači 250 evra, oko 30.000 dinara, jeftino održavanje i ono što mi je rekao automehaničar, znači, Miroljube, pusti ovo što oni reklamiraju, BMW, Mečka, ba, Nemci. Auto mora da bude iz Nemačku, a... Devojka može sa sela. A žena, devojka može sa sela. To kažu na jugu Srbije, znaš. Auto mora iz Nemačku. Kaže ovaj, pusti te priče. Na šta su Japanci? Znači, Japanci su ti za klasu bolji od svih drugih automobila. I to sam ja video vozeći ovaj auto. Znači, ovo je stvarno... Sad kad bi kupao auto, kupao bi samo Japanca.
Znači, samo bi Japanca kupio, tako da, eto, to su razlozi zašto vozim. I sad, iako mogu Passatom da dođem u Beograd, ako dođem ovim, potrošit ću jedno 15 evra više za benzin. Ali ja investiram, ono, potrošim, eto, sebe častim 15 evra da dođem sa njim, jer je stvarno, znaš, ima i tempomat, zavalim se, razumeš, pustim ga, ide ko po staklu, razumeš, mislim, Passat je dobar, ali ovo je najbolji auto koji sam do sad vozio i koji mogu da preporučim ljudima, jer već sledeća klasa od 2.500 kubika, 3.000, to su velike registracije, jači automobili, ali možemo i o tome da pričamo posle. Imam pitanje, vrlo interesantno, da li imate neki automobil onako iz snova, neki dream car onako? Jednostavno, da ste sebe uhvatili da kažete, au čovječ, ovo bih volio da imam. Pa znaš šta, pored ovog auta, kad bi sad imao neki budžet, da imam para za bacanje. Da. Razumeš, pa da sebe častim, ukupio bi Toyota Land Cruiser. Znači, Toyota Land Cruiser je jači od ovoga, 3000 kubika, malo je veći, da. Ali je i veće gume i robusniji, on tek nema limite. Da. Znači, ovaj isto nema limite, ali ono je, sa Land Cruiserom ja mogu da idem, on ima Land Cruiser sa snorkelom, mogu da idem preko reke, kroz reku mogu da idem. Znači, mislim, to meni, gde će to meni da treba? Jednom sam bio na Staroj planini i bili smo ispred reke, ja i jedan moj prijatelj, iz Pirota koji je stručnjak za džipove i mi došli i tu smo šetali i on kaže ovde prolazi Land Cruiser bez problema. Ono, znaš, reka, ovako, razumeš? Kaže ovde Land Cruiser prolazi koja... Tako da, ali nije sad da mene nešto da bi ja sad da mene srce vuče, volao bi Land Cruiser. Ne, mislim, ali kad bi imao para za bacanje, častio bi sebe sa Land Cruiserom, razumeš? To bi vozio taj auto. Pričom je moj prijatelj Lepomir Bakić da je vozio Hamera trojku i da je on isto dobar. Samo on je malo glomazan, njega nisam vozio, ne znam kakav je taj Hamer trojka. Eto da verujem na reč Bakiću, iako ovi moji prijatelji nešto ne preporučuju to Hamera. Ali eto, kad bi imao para da se častim, Land Cruisera bi sebi. Kad bi imao neke pare za bacanje, ajde. Mislim, njemu bi registracija bila jedno 1700 evra, tako nešto oko 200.000 dinara. Eto, kad bi teo da se častim, kad bi imao neke milione, verovatno Land Cruiser, možda bi Land Cruisera uzao. Inače, to je dobar auto, ali znaš šta je dobar? Zato što on po asfaltu je udoban, da. Znači, da. Fina vožnja, jer ja sam hteo pre ovoga, znaš šta, ja sam gledao Nissan Patrola. I bio sam u Svederskoj Palanci, jedan baja prodaje Nissan Patrola, ti kad vidiš tog Nissan Patrola, znaš kakva je, vrate, ko Hammer, znači ogroman, naš veliki, gume ovolike, razumem. I ja sam bio se sa ovim automehaničarem, Igorom, u Smederskoj Palanci, da on pogleda auto i, znaš, on ovako na oko izgleda lepo. Međutim, ja kad sam seo u njega, brate, to je ko da si seo u kamion. Razumeš? Znači, ima one menjač ko u autobusu, znaš, ona šipka od metar i po, razumeš? Jo, znaš koliko je ogroman, razumeš? I tako da, rekao, nije ovo za mene, brate, ovo je, mislim, znaš, on nema limit, on ide uz masnu banderu, ali, znaš, Ne, znaš koliko je ogroman, ko da voziš autobus, znaš, ogroman, brate, znači ogroman. Land Cruiser je malo veći od ovoga i nije, znaš, mislim, nisam vozio Land Cruisera, pa ne znam kakav je, ali pretpostavljam da on klizi, da je Japanac, da je i za asfalt i za teren. Tako da, teo sam ja tog Nissan Patrola, ali kad sam ga probao, rekao, ne, razumeš. Znači, sa Japancima nema greške. Ne, tako da, bio sam skoro, video sam, sad, ono što, mislim, možda minus za Nissana je što su ga kupili Francuzi. Tako da sad je u njemu francuski motor. Sad kakav je on, razumeš, sad je pitanje. Ali ovo što sam ga ja vozio i što sam ga ja testirao, znači, jako sam zadovoljan. Da. Kako komentarišete te ljude koji gledaju sve kroz materijalno, pa sad, neretka situacija u Beogradu da vidite Ferrarija, Lamborghinija, Rolls Royce-a, Bentley-a, da li možda vidite imate tolike pare, da li bi vozili takva kola ili opet... Pa znaš šta, postoje ljudi koji kupuju takve automobile iz marketičkih razloga. Bio sam jednom u jednoj emisiji sa onim momkom što ima onog zlatnog Porschea što ga slupa. I on kaže da je on taj auto kupio iz marketičkih razloga zbog biznisa. Njemu sad naš neki merak da on vozi zlatnog Porschea što on voli to da vozi, nego kaže to sam kupio zbog biznisa, radi posao i onda ljudi da misle da on sad ima neku lovu, gle kako je napravio, pa mislim, to je ta psihologija ljudi koji rade biznis, razumeš?
Tako da on kaže da je on, ali mi kad smo pričali, on naš kaže, ja ga pitam, pa li bi kupio tvoje ženi? On kaže, gde moje ženi da kupimo auto, nema šanse, kaže. Ona se udala za mene, nije se udala za auto. Tako da postoje ljudi koji kupuju automobile iz poslovnih razloga, zbog marketinga. I ja to opravdavam, ja to nemam tu prigovore na to. Međutim, ljudi koji kupuju auto da se mangupiraju, što je u najvećem broju, to su ljudi koji nemaju karakter. Jer ti imaš karakter. Tebi ljudi poštovali zato što si pametan, zato što si vredan, zato što si mudar, zato što si baja u duhovnom smislu. Ti sa dobrim autom, mislim dobri, sa skupim autom, koliko je taj auto dobar, o tome možemo da pričamo, razumeš? Mislim, za šta ti on služi? Mislim, to ti je ko ovaj što je kupio Porsche 959 i ugradio kukut. Ti kupio si auto, zašto? Pa kupio auto da se mangupira i da juri ženske. I to ti je najbolji način da pogineš. Znači, ti se pojaviš sa skupim autom, ove kamenjarke to vide, one se lepe na tebe i ti prizivaš smrt, razumeš? Jer kad ti uleti kamenjarka, razumeš, znaš kako, ima nešto što je gore od smrti, to je zla žena. I ti tako prizivaš zlo. Ti prizivaš zlo sa napucanim autom, jer se kamenjarke lepe. A ti da dođeš, ne znam, sa X-trailom, neće na tebe se zaliću kamenjarke što voziš X-traila. A ovo ti je auto koji završava sve poslove, bata. Da. Ili ako si u gradu, radiš posao, ideš tamo viju, voziš Fiat Seicento, brate, možda prođeš gde hoćeš da se uparkiraš, da razumeš, da je mala potrola, razumeš? Neće kamenjarke se zaliću na... Ali ti ako hoćeš da pogineš, a većina ljudi vole da hoće da poginu, uživaju u drogi, u nemoralnim ženama i tako dalje, to ti isto ko kad nemoralna žena obuče minić. Ona priziva silovanje. I sutra silovali me, razumeš? Pa, domaćice prizivala si, razumeš, buzdovane. Neće buzdovan da se neki magaraz da se zaliće na neku u dugačkoj suknji, razumeš? Da oni se zaliću na te u minićima, razumeš, polupane. Tako da, to se kaže, krpa nađe za krpu. Tako da, kad bi oni imali svoj karakter, oni bi svojim karakterom, svojim radom, svojim biznisom, svojom elokventnošću, oni bi privlačili pobožne i moralne devojke. Razumeš? Evo, na primjer, moj čukunđa Đuro Ilin, on se u 70. godini oženio kad mu je sin poginuo i u 71. dobio sina. On kad mu je sin poginuo u 70. godini, a nije imao muško potomstvo, on je odmah imao, znaš koliko ponuda se ženi, sa 70 godina, ali on je bio čiča, vitalan, živo na planini, znaš kakav, zategnut ko sajla. Razumeš? I on je oženio devojku od 25 godina. Znači, nije imao problem da... Žene su njega jurile, devojke. Jer to on je baja u tom sistemu vrednosti. Čak i bez kola je mogao da bira. Pa ne, on je imao on konja ovona, ali on je bio jaka familija iz vojvodske kuće, razumeš, bio zategnut, lep, zdrav, razumeš? On je mogao da pravi decu. Evo ti, ja moj student prirodne medicine, neću nam spominjem ime, možda će se ljuti, on sad ima 84 godine. On živi na selu i bavi se zdravim životom, ljudima deli savjet o zdravom životu. Pazi, 84 godine. Ja imam kad smo se upoznali pre, sad ima 85, kad smo se upoznali pre 6 godina, ja sam njega pitao, tada, pre 6, on je tada imao 79, kada je doktorirao na mom fakultetu, prirodnu medicinu. Znaš kako, mi ja došao kod njega u selo, on, brate, trči uz brdo ovako. Ja nemam šanse da ga stignem, razumeš? Ja mlađi od njega, razumeš, 30 godina. I pitao njega, rekao, je li rekao da te pitam, rekao, sad, ne daj Bože da se nešto desi tvoje ženi, rekao, i da se ponožiš, jel bi mogao da praviš decu? Kaže, bez problema bi mogao da pravim decu. Pa je sa 79 godina. I to isto pitanje sam ga pitao, skoro smo se čuli. Znači, sad ima 85. Kaže, Miraljo, bez problema. Pazi, sa 85 godina. On možda pravi, znači, moj čukuđen sa 70 godina, on je izgledao ko ja danas. Znači, bio zategnut, ali je bio iz dobre familije. Bio baja, nije bio neki mangup, razumeš, koji troši pare na kocku i na alkohol i bio bekrija, ide u skadarliju i ovo. Razumeš, on je bio domaćin, on je svoj ženi, njegova žena nije bila mučenica, znači, njegova žena živi ko princeza, ima tu ko pomaže, razumeš. Tako da, ljudi koji nemaju karakter, on mora da se reklamira sa firmiranom garderobom, sa nekim kajlama oko vrata. Ovaj veliko mučenik sa ovim sa ovim kabrioletom, pazi, tu će da dobije upalu. Dobro, opet, ali nije strašno. Tu kad dobije kabriolet, kad dobije upalu srednjeg ula, ovo vozi, razumeš, kao pobe. Pazi, posle bola kamena u bubregu, bol u srednjem uhu ti je najjača bol. Znači, ovaj će da se dere komagarac
sad kad ga probije, razumeš, ali on vozi kabriolet, kao, razumeš, ono smrzo se, posle pije brufene, razumeš, i ovo da. Tako da, kad čovjek nema karakter, onda mora da se iskazuje, razumeš, sa kajlama, s tetovažama, sa, razumeš, sa nekim firmiranom, sa nekim skupim auto, on je kao, znaš, on, razumeš, tabula raza, razumeš, ono. Tako da, ali to je, živimo u takvom sistemu vrednosti, da su ljudi, da je poremećen sistem vrednosti i onda ti, ovaj, možeš da, ali opet kažem, ne mora značiti, možda neko ima dobar auto iz marketičkih razloga, kao taj baja što ima tog zlatnog Porschea. Mislim, onda se ne bavi tim poslom, on ne bi vozio Porschea, vozio bi neki običan auto. Često dovode te besne automobile, skupe, brze, nove, sa izlacima na splav. Da li to mora da bude da povezano ili ne mora opet? I kad je povezano, u kojoj meri je to štetno za čoveka? Pa povezano je zato što, ko vozi te splave? Onaj koji priziva kamenjarke. Ne vozi on taj auto što se njemu vozi auto. Mislim, kako ti je zadovoljstvo sad ti da daš za auto 50.000 evra, razumeš, da ti voziš, pa brate, izdamiš na rentakar za 50 evra auto, pa vozi ceo dan, ima da ti dojadi posle pola sata. Jesu. Ili otiđi tamo na onaj put, na autoput, na izlasku iz Beograda, imaš tamo onaj karting pas i življaj, brate, ako ti se vozi. Ali on je kupio taj auto da se mangupira. Znači da među buzdovanima on bude baja, kao vozi skupi auto, razumeš? A da li ga je kupio na kredit, da li ga je pozajmio, to je posebna priča. Razumeš, kovi naši velikomučenici, gastarbajteri, kad dođu ovde, nemaju pare za avion da dođu ovde, nego dođu, voze se 20 sati, razumeš, iz Nemačke, iz Austrije, iz Švajcarske, razumeš, kupili auto na kredit i on kao vozi dobar auto, razumeš. A možda da bi se videlo to. Pa nije to tvoje auto, bato, to je auto od banke, razumeš, još ga nisi ni otplatio, razumeš. Tek ćeš da ga guslaš još 10 godina, razumeš. Tako da, ovi buzdovani, oni idu na splavove da, zbog kamenjarke. I da su drugi buzdovani, da se oni pokažu među buzdovanima kako su, razumeš, šmekeri, frajeri i traže ovaj bombaše samoubice, ove kamenjarke. I onda kad ona eksplodira, brate, raznese i njega i auto i sve, razumeš? I onda ti kad dođeš na splav pun bombaša samoubica, razumeš, u minićima, samo ih prizivaš sa tim autom, razumeš? I onda ti njoj pokazuješ sliku, viš, ovo je moje auto, vidio. Platio sam ga 200.000, ovo, ja radim biznis, ovo, laže, razumeš? I tako, razumeš, ali ove buzdovanke se na to lepe, tako da je to povezano. Skupi automobili, kamenjarke, razumeš, alkohol, tuc tuc muzika koja probija mozak, znači i za dijabolike. Tako da, sutra kad se obnovi teokratija, te splave, samo ćemo pošljamo Peranovića da postoji svoje ljude i tu ćemo da ih lepo... Da budu guslarske večeri tamo. Tu ćemo da ih ovaj, samo stavimo, razumeš, ogradu, da ne mogu da izađu i tu da slušaju guslarske, da slušaju gusle, da gledaju filmove Miloslava Samardžića. Da li imate neke momente onako u vožnji kad vozite i samo ovako vam dođe da stisnete gas onako do kraja? Ne, ne. Čak i kad sam bio klinac, to me nije nešto, ovaj, nije me to nešto ispunjavalo, jer znam da je nebezbedno, razumeš ono. Tako da nisam nikad, ovaj... Vi ste pristalica brze vožnje, agresije? Nisam, ne, ne, ne. Pa znaš kako, ljudi vole, znaš, to se, oni kažu to, kao volim kad se, znaš, adrenalin kad se luči, znaš. A u stvari to ti je, ljudi se uče da uživaju u oslobađanju straha od smrti. I ti imaš, na primjer, luna parkove, kod nas još toga nema, nije to toliko razvijeno kao u Americi, ali ti tamo imaš one role kostere i ovo ono. Ja sam bio na jednom takom podzemnom role kosteru, mislio sam da neću živ da izađem, brate. To ono što je ono. A ljudi to vole. Znači, ljudi vole kad je velika brzina, razumeš? I sećam se kad sam bio u Požarevcu, u jednom selu tamo, ja, moj prijatelj ima konje, i ovaj, i on ima nekog BMW-a. I mi seli i on, počeo voziti, rekao, brate, smanji. On kao, ma ne, ja znam ove puteve ko svoj džep, ništa ne brini, znaš. Ja kažem, vidi, nije mi prijetno. Nije mi prijetno, bato, smanji. I on, kaže, ako ti nije prijetno, znaš, i onda on smanjio brzinu na normalu, razumeš? Mislim, ljudi vole, mislim, ja to ne volim, ja ne volim te ekstremne stvari, mislim, ja volim... Jer ljudi skaču sa bungee jumpa, razumeš? I onda dobiju dijabetes od straha. Razumeš, isprepadaš se, jer glavni uzrok dijabetesa je stres. Ja znam koliko devojaka i mladića me kontaktiralo koji su skakali sa bungee jumpa i od tog straha naš nagovori, hajde, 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 kakav si ti muškarac, ono, i on skoči. Razumeš, isprepada se i od stresa dobije dijabetes. Jeste gledali možda neke snimke brze vožnje?
Pa gledao sam, davno sam gledao to ono formula i ovo, imao sam neke drugare koji su išli u Mađarsku i na te, na Hungary Ring i to kad imaju te takmičenja. Meni to ništa nije, meni to dosadno kao pecanje. Znači ti auto trke i pecanje, to su mi dve najdosadnije aktivnosti, ja ne znam kako to ljudi vole, neko me to zanimljivo. Tako da ja to, nikad nisam to, Tako da za mene auto prevozno sredstvo koje služi, razumeš, da završiš neki posao, znači nešto što je, a ono što može da te usreći, to je nešto vezano za, za Božje stvaranje, za prirodu, za dobre ljude, razumeš, za, za nešto duhovno. A auto, sad brza vožnja, ima dugmiće koji greju zadnjicu, lade zadnjicu, duva odavde, ima gore panorama, krov, mislim, razumeš, to... I sad ti tu iskeširaš neku veliku lovu. To je nesvrsishodno po meni, to je bacanje para. Jeste radili neke modifikacije na, na X-Trailu ili da li možda planirate nešto da modifikujete, da promenite nešto? Nisam ništa radio, čak i kada idem kroz šumu pa ga izgrebem, nisam ga nosio na poliranje. Bio sam tamo po nekim planinama i sad bude neki uzak putić i ja prođem i ono grane ga izgrebu, baš briga, razumeš, nisam ga ja kupio da se mangupiram, nego da... Tako da je on izgreban onako, posle se taj grebotina toliko i ne vidi, ali malo izgreban, ko bi prišao video bi da je izgreban. Ovako na daljinu se ne vidi, tako da nisam ništa... Lepa je boja, lepa je boja pitanja. Pa, bitno da nije neka roza i neka lila i neka ono, drečava, ovako, samo da je funkcionalno, znaš tako. Da biste vozili neki roza auto? Pa, znaš to, kad bi... Kad ne bi imao ništa drugo i da mi je ono vatravo, ali da kupim rozi auto, kupio bi ga možda kad bi bila dobra neka cena pa ga odneo da ga prefarbaju, razumiješ, a sad rozi da vozi. Iako ja nemam problem da bude bilo koja boja. Ne ide, ne ide. Ali, ne ide baš, da. Ali, tako da, to je to. Evo, krenut ćemo polako malo sa obilaženjem vašeg automobila. Vidimo tu malo grebotine, znači vozi se džip kako treba da se vozi, tako? Pa eto, evo ovde sam ga malo, na jedan, bio je neki kamen, pa sam ga malo u Crnoj Gori kad sam bio, kad budem išao sledeći put, treba malo da ga zategne majstor. Ali evo vidiš grebotine, to kad sam bio na Staroj planini, razumeš, ali to mene, ne dajem ja tome veliki značaj. Ono što je dobro, što mi se jako sviđa, ja sam vozio u Americi automatik, ovaj automatik, znači, lepota, znači nema ono menjak, prva, druga, ovo, ono, znači ubaciš drive i guslaš, znači vrh. Tako da, to je još jedna stvar koja je jako dobra kod njega. Ono što je takođe jako dobro, to je što mu se obaraju sedišta, sad sam ga zaključio pa da ne otvaram, da sad ne pokazujem, znači obaraju mu se sedišta tako dobro, da on ima dužinu, kad mu obrim sedišta, znači potpuno je ravan sa gepekom, znači 1,90 m. Da, da. Znači 1,90 m. A širina, pošto ima točkove, tu je negde 1,10 m, tu gde su točkovi, inače ovamo je 1,50 m, 1,60 m, tako da tu mogu dvoje da spavaju lagano. I onda sam, bio sam u jednoj firmi u Leskovcu koja se bavi proizvodnjom dušeka i napravio sam dušek. Napravili su mi dušek koji mogu da smotam, da ga urolam i znači mogu sutra kad bude bio progon satanista, ovo ono, upalim u planinu, gerila i mogu da spavam u njemu bez ikih problema i još jedna osoba sa mnom, povedem ženu, ja i žena i tutanj. Ili ako žena neće, ako žena ode, ako zastrani, ode, idem ja sam, pozadi spavam, je li tako? Znači auto je dizel, to znači da je jači, jer dizeli su, kao što znamo, jači nego benzinci. Više volite dizela od benzina sam? Pa jači su, jači su. Ono što sam ja naučio automobilima, da su dizelaši jače mašine. Hteo sam da kupujem neke malo sa jačim gumama, ali rekao mi ovaj serviser da nema potrebe za tim. Znači, nema potrebe. Tako da, malo je razvaljeno i od pozadi, malo je ono... Ova plastika mu se malo razvalila, evo kao što vidiš, ali ja ne dam to mnogo. Tu mi se odvalio se ovde, bio se odvalio malo, pa sam ga zalepio s nekim lepkom, pošto ono, razumeš, da ne kupim novu ovu plastiku. Ovde isto malo sam ga zakačio negde, radi posao, prolazi tehnički. Dobro, vidi se da je džip
i da se tako i vozi i koji. Da, ali nije to da se ja nešto da se ja žiljam nešto, nego ja ga koristim ono funkcionalno, idem po nekim terenima koji su prohodni. Kad sam išao na Midžor, tamo su rupe ogromne, tamo nisam išao sam peške. Znači išao sam do planinarskog doma i posle sam išao peške. Neki idu sa Grand Cherokee-em i sa još nekima su išli. Ja sam i sa njim mogao da prođem, ali bi bilo ono, ne bi mi bilo prijetno. Ja sam došao tamo i išao sam da šetam po planini. Tako da, top džip ko hoće da ima i za planinu, i za pogradu. Znači, preporučujem ovaj 2007. godište. Troši 8,5 na otvorenom. Po planini ne troši više od 10. Po gradu isto ne bi trošio više od 10. Da li ste možda hteli da ga uzmete u nekoj drugoj boji ili ova... Pa ne, nisam ja birao boju. Meni je samo bitno da je auto funkcionalan. Da. Tako da je bio zeleni, da je bio plav, da je bio crn. Pa ne znam, da bi bio roz, svidio bi se moje ženi, pa... Ko možda bi bilo? Ma ne bre, ja ne dajem, meni je bitno da je funkcionalno. Sad ne bi nosio roze pantalone, razumeš, misli bi da sam gej ili nešto ovako. Ali za auto, razumeš, iako se ne proizvodi on u roze boji. Mamo prefarbao bi ga, da je to 300 evra, razumeš. Slažem se skroz. Eto, tako da ima gore, ima gore. Da, meni je bitno da je funkcional, da radi posao i da je meni prijatno u njemu. Znači, udoban, završavam i gde god treba da idem. Znači, veliki gepek ima, nije mnogo veliki džip, znači nije mnogo veliki. Znači, onaj patrol je, sad je izašao novi patrol, vidio sam u Dubaju je izašao novi patrol. U nekoliko modela. Da oni tamo vole. Ali, pa, ne znam da li vole, ima tamo voze svake automobile. Ali ja sad kad bi uzimo, kažem ti, pazi, ovaj ja sam mogao platio 5000 evra. Znači, njegova cena je 5000 evra, pazi, on je prešao, ja kad sam ga kupio, on je prešao 360.000. Znači, ide, išao je, ja nisam imao problema sa njim, predložio je serviser, kaže, ako hoćeš da stavimo nove dizne, još nešto, ako hoćeš da uložiš još jedno 1000 evra, da ga posle jedno 34.000 kilometara, ja rekao, ajde, imao sam neke pare i onda stavio mu nove dizne, osvežio motor, tako da je sad ono... Full. Polovni Land Cruiser košta puta dva, znači 10.000. Ali za polovni Land Cruiser 2007. godište ti je, znači, 100.000 dinara, nisu to neke pare, ja ovde plaćam 30.000 dinara, znači 250 evra, ono je 800 evra registracija. Slažem se. Tako da nije mi neophodno, razumeš? Znači, u suštini, kod X-Traila volite što je komforan, znači, udoban je, praktičan. Koje su stvari koje su vam se možda niste svidjeli, koje bi voljeli da promenite? Nešto, neka zamerka, nešto što vam se ne dopada ili sitnica što bi voljeli da promenite? Stvarno... Za sad je sve kako to? Ne, mislim, sad ja bi mogo tu da egzibicionišem, da kažem, pa dobro da ima gore krov, mislim, kad bi ja to koristio? Ne znam, da ima kuku, šta bi ja na kuku stavljao? Da ima, ne znam, napred... da mu ugradim onaj vitlo, razumeš? Da. Ali to mi ništa mi tu ne treba. Ovaj ima sve što mi treba. Eventualno što bi mogao ja još da dokupim, to je onaj Webasto, da može da me greje noću ako dođem baš u neku zimu, pa da. Kad bude gerila, kad nas budu proganjali satanisti, razumeš, da upalim taj Webasto, eventualno to, ali imam ja zimsku vreću, imam onu podlošku, legnem, bato, razumeš, mogu njemu da spavam, ne treba mi Webasto. Tako da on stvarno ima sve, još je automatik. Znači, milina. Da. Tako da... Sve... U suštini kompletan paket. Za ono što meni treba, znači i po gradu, i za planinu, mali troškovi oko automobila, ko ima više para, možda vozi Land Cruisera da kupi, koji je duplo skupi, da plaća registraciju tri puta skuplje nego on. To je, na primjer, neki upgrade. Ali ovo je, po meni, top. Mislim... Da li imate neku završnu reč da date za današnju emisiju? Neki savjet za mlade, za ljude generalno, vezano za automobile i to? Dragi prijatelji, ako hoćete kupiti auto, prva i najvažnija stvar da napravite biznis. Znači, evo spominjamo automobile. Bolje vam je da dođete kod dobrog automehaničara ili dobrog autoelektričara.
Znači, to su doktori. To nisu samo ljudi koji znaju posao. Znači, ovi doktori što završavaju ove goveđe fakultete, to nisu doktori, to su lažni doktori. Najbolji doktori u struci su automehaničari, autoelektričari. To su ljudi koji ne samo znaju posao, oni moraju stalno da uče. Ti ne možeš da budeš automehaničar, naučio si nešto i aj zdravo. Ti moraš stalno da učiš jer stalno dolaze noviteti. I automehaničari i autoelektričari su ti ljudi koji stalno nešto novo uče. To su intelektualci, oni ne pišu naučne radove u nekim evolucionističkim časopisima, ali njihovi radovi su svaki dan, on rešava problem, razumeš? Razumeš, zato što ima kefalo. Drugo, svi ti automehaničari znaju, imaju životnu školu. Oni znaju mnogo fazona u životu. Imaš ti problematične automehaničare koji vole ženske, ovo ono, to on manje više vole, uđeš tamo ono neki kalendar sa golotinjom, nešto ovo ono. Ali dobro, znaš, nema savršenih. Ali od automehaničara možda naučiš posao, gde možeš dobro da zaradiš, možeš da naučiš stvari o životu. To su ljudi koji znaju fazone, razumeš? I to su ljudi koji su jako smireni. To sam primetio. Automehaničari, autoelektričari, ja nisam video nekog naprasitog da nešto viče, da se svađa, da urla, da se dere. Znaš kako kaže u Bibliji? Kaže, veća je korist od bezumnika nego od onoga koji je nagao u besedi svojoj. Razumeš? Evo, znam ovaj autoelektričar u Leskovcu kod koga ja idem kad mi nešto treba. Evo, sad treba nešto da mi neki kabel promeni, pošto ova sirena nešto svira i ne svira, pa treba neki kabel. Znaš kako on radi? On popravlja auto, zvoni mu telefon, on ovde priča na telefon, onda je popravlja auto, ovde mu dolazi ovaj đak što uči od njega, sa njim razgovara, 3:1, nema on ništa da je nervozan, 3:1 radi, smireno, on nikad, razumeš, ono, završava posao, da, jeste, važi, idi tamo, ono, završi ovo, razumeš, i s tim ljudima ti kad kreneš da pričaš, oni sve o svemu znaju, o životu i ovo ono. Tako da, kad pričamo o kolima, ljudi, batalite debilane fakultete, to su ultra debilane, dođite kod nekog autoelektričara, automehaničara, provedeš kod njega sat, godinu, dve i budeš tata. Znači, praviš pare. I kad praviš pare, kad si svoj gazda, znači ne ideš na splavove da trošiš te pare, onda kupiš dobar auto za provod. A provod je planina, priroda, gde su dobri ljudi. Odeš na kositbu na Rajcu, odeš na, razumeš, na Bobovo, kad je tamo na Ilindan, kad je onaj sabor na Bobovu, dođeš na Carine, tamo u Kuče, kad je, razumeš, sad, ideš na taka mesta, da se skupljaju pametni ljudi. Planina, ovo ono, možda odeš na GPIADu da vidiš šta se radi, tamo ima ovo, ne moraš ti da se trkaš tamo. Razumeš? I onda nabaviš auto koji je funkcionalan, da imaš za decu, za ženu, da ovo, razumeš, i uživaš u životu, to se tako radi. Znači, batalite ovo, mangupiranje, kajle, splavovi, razumeš, dobar auto, radi posao, ulažete u duhovne stvari i budete pravi baja, ne lažni baja, budete pravi doktor, kao što su autoelektričari, automehaničari, ne ovi lažni doktori sa ovim goveđim diplomama, što ne znaju ništa da rade, nego se zapošljavaju u sistem, ali mora prvu stranku da se učlani da bi se zaposlio u sistem, razumeš, zato što ne zna ništa da radi, jer je tupavac. Da nije tupavac, on bi radio privatan biznis i boli njega uvoza i za stranke i za ovo i za ono, razumeš? Tako da treba da budete baja, a baja nije onaj što vozi skup auto, razumeš, Porsche 959 sa kukom, nego baja je neko ko radi posao, koga ljudi, koji se prepoznaje svojim karakterom, svojim radom, požrtvovnošću, higijenom, znači on ne smrdi na duvan, priđeš mu bre, ono se osjeća na duvan, razumeš, oteko od alkohola. Tako da, to je moja poruka za one koji gledaju ovaj program. Miroljube, hvala vam od srca što ste bili danas, bilo mi je zadovoljstvo pričati sa vama. Hvala vama. A vama šta da kažem, like, share, subscribe, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!